nešto što bi se moglo zvati našim duhovnim preokretom, bilo bi da se od napora, ambicija da prepravljamo i popravljamo prošlost, okrenemo pokušajima da razumemo budućnost. Naš glavni problem jeste upravo da se glava malo okrene na drugu stranu. Onaj ko prepozna one tehnologije koje će biti dominantne za 20 godina, taj će za 20 godina biti uspešan, bogat i moćan. Onaj koji čeka da drugi već zauzmu, kao što je gospodin Ilić to i rekao u tom intervju, da drugi već zauzmu i tržišta, i institucije, i pronalaske i sve ostalo, taj će sigurno zaostaviti. Nije lako danas probiti se u javnosti sa jednom elementarnom idejom koja bi bila prosto pitanje. Zašto mi zaostajemo? Mi zaostajemo zbog toga što još uvek smatramo da je mnogo važnije da pronađemo sve mošti koje možemo naći u svetu, pa poput moštiju Kneza Lazara smatramo da smo time utvrdili i identitet i budućnost i sve to skupa, nego da pratimo razvoj tehnologije, nauke, da vidimo kud se svet kreće i u čemu ćemo se mi sutra naći. Zbog toga je za nas, čini mi se, jedan pionirski posao da probamo sa tim okretanjem glave ili pažnje na ono što se zove budućnost. Da to ne budu samo fraze. Mi, naravno, činimo velike napore da uđemo u Evropsku uniju iz raznih razloga. Mnogi očekuju samo standard i tako dalje. Ne, mi tamo treba da uđemo, pre svega da se malo uljudimo, usvojimo neke određene standarde koje svaka zemlja treba da ima, neka određena pravila i da učimo. Nemojmo se praviti najpametniji u zemlji koja ima, sada rekao bih u jednom digitalnom smislu, 50% nepismenih, a u bukvalnom smislu gde se podrazumeva potpis bar 25% nepismenih. Zemlja sa takvim stanjem obrazovanosti i sa takvim položajem nauke i sa takvim padom prosvetnih standarda nemoj da uobražava da će nešto da znači bilo gde u svetu ili u Evropi itd. Ulazak u Evropu znači učenje, a za početak nam je potrebna svest o sebi samima i šta treba da naučimo. Čućete na svakom koraku da mi imamo talentovanu decu. Jeste. Poimaju i drugi. Nemojmo odmah početi da uobražavamo da smo hipergenije. Što je elitna škola, matematička gimnazija? Ima još nekoliko škola, ima nekoliko univerziteta i ljudi koji rade veoma požrtvovano na tom poslu, ali su usamljeni, bez velike podrške. Da bi se sve to mobilisalo, treba pokrenuti, dinamizirati javnost, da o tome govori, razmišlja i da daje podršku. Oni koji završavaju računarstvo na našem fakultetu, oni se trenutno zapošljavaju i startna plata je 600 do 700 evra, pa do 1000 evra za one najtalentovanije. I nastaje otimačina na tržištu jer ti ljudi imaju neko znanje, a cela oblast je takva da ako imate znanja, vama je na raspolaganju celo svetsko tržište. Dakle, u situaciji kada je ogromna nezaposlenost u našoj zemlji, ovo je oblast koja nudi neograničeno zapošljavanje pod uslovom da imate dovoljno talenata i da imate dovoljno ljudi koji su naučili nešto. Nažalost, ljudi nema. 20 godina na birovu rada nema ljudi iz ove oblasti. Sa onih fakulteta i univerziteta koji su jači. Naravno, mi imamo sada i drugu pojavu fakulteta koji su zvanično fakulteti, ali se relativno malo uči na njima. Šta se dogodilo?
Ništa. Mi nismo promenili broj ljudi na tim fakultetima koji se obrazuju u ovoj oblasti zadnjih 20 godina. Mi pokazujemo nesposobnost da se adaptiramo na promene u društvu, na promene koje su nastale zbog toga što je nastalo informaciono društvo i prosto tu šansu propuštamo. Sada su napravljeni neki koraci početni da elektrotehnički fakultet, na primer, dobije dodatni prostor u situaciji kada sam po prvi put od kada sam ja bio student i kad sam gledao zgradu elektrotehničkog fakulteta buduću, na kojoj će moći da se školuju ljudi iz ove oblasti. Dakle, prosto mi pokazujemo jedan mentalitet koji nije dobar. S druge strane, mi imamo još uvek talentovanu decu, nisu još naše škole skroz degradirane, neka mesta su elitna još uvek, i na tim elitnim mestima se svi otimaju za one koji završavaju. Nama je konkurencija Indija, pre svega, a onda ostale zemlje. Jer je Indija najveća zemlja na svetskom tržištu u toj oblasti. Međutim, Indija ima jedno-dve mane u odnosu na nas. Jedna mana je što su im škole još uvek ipak lošije u proseku, a druga mana je što su u nezgodnoj vremenskoj zoni. A mi smo u nešto malo boljoj vremenskoj zoni za rad, pogotovo sa Evropom, a donekle i sa Amerikom. Neke zemlje su postigle fantastičan napredak, zahvaljujući ovoj oblasti. Jedan primjer je Finska. Finska je bila zemlja koja bi imala isti stepen razvoja kao i mi. Oni su onda, jedna ekipa ljudi, je razvila mobilni telefon i Finska je postala jedna od najrazvijenijih zemalja sveta. To je druga vrsta gde napravite svoj proizvod pa ga plasirate uspešno na svetskom tržištu i tada imate astronomski profit. Samo jedan takav proizvod bi mogao da izvuče Srbiju, s obzirom da je Srbija mala zemlja. Dakle, ono što može da se uradi, to je prvo da se reformiše školovanje u ovoj oblasti kompletno. Dakle, da se omasovi školovanje u ovoj oblasti na račun školovanja u oblastima gde se puni biro rada, da nekako se aktiviraju najbolji ljudi da učestvuju u tom školovanju, da bi to školovanje bilo kvalitetno, i onda će ti kadrovi biti konkurentni na svetskom tržištu i prosto imat ćemo neku konkurentnost na tom tržištu. Odnosno, od toga će zavisiti prihod svakog od tih pojedinaca, pa i prihod zemlje. Ako bude loše školovanje u toj oblasti ili ih nemamo, onda to nije šansa. Nažalost, u vreme ratova je jako veliki broj ljudi otišao. Ja sam radio u jednoj super talentovanoj ekipi, tada je 70% te ekipe otišlo u svet. Mnogi od njih su sad profesori u Americi, potpredsednici kompanija, super uspešni ljudi tamo. Ja bih pre svega htela da se zahvalim Demokratskom centru i profesoru Mićunoviću što je pokrenuo ovu debatu, koja u svim zemljama sveta jedna od najbitnijih debata, jedna od najbitnijih tema kako da se uhvati korak sa novom tehnologijom i kako da zemlje održe svoju konkurentnost sada kada postoji nova tehnologija koja je drastično promenila sve industrije, čak i način na koji živimo, nezavisno od toga kako radimo. U Srbiji ta debata ne postoji i ja bih rekla da smo mi već godinama u istoj zamci, da samo raspravljamo o nekim gorućim, trivialnim dnevnim pitanjima i da se upravo, kao što je profesor Mićunović i rekao, niko ne bavi time od čega ćemo sutra živeti i kako ćemo sutra živeti bolje nego što živimo danas. I ja uopšte nemam sumnje da su informacione tehnologije, odnosno informacioni komunikacije tehnologije, možda i jedini odgovor za Srbiju. Zato što ova industrija zahteva manja početna ulaganja,
nego bilo koja druga industrijska grana, zato što ipak imamo jednu obrazovnu i naučnu osnovu na koju bi mogli da se oslonimo ako bismo vodili pravu politiku. Ja bih rekla da jedan od razloga zašto ovo stanje već decenijama postoji kod nas, upravo ta lakoća poslovanja na globalnom tržištu, nezavisno od toga da li ste u Srbiji ili ste u nekoj drugoj zemlji, kada imate pristup internetu. I naše firme koje se bave informacionim tehnologijama i ne žele da se sa državom zamajavaju, da tako kažem, da na državu utiču, da im olakša uslove poslovanja, jer smatraju da im cost benefit nije dovoljan. I bolje im je da to vreme posvete svom biznisu, a država im za sada ne smeta. Obrazovanje, nažalost, kod nas nije takođe tačka debate, a ona je u celom svetu uz tehnologiju takođe jedno od gorućih pitanja kojim se sve nacije bave i sve zemlje danas u svetu koje ozbiljno vode računa o sebi i svojoj strategiji imaju planove kako da se unapredi pre svega tehničko obrazovanje, odnosno obrazovanje u tim STEM naukama, science, technology, engineering i matematika, gde bismo mi mogli da se oslonimo tradiciju i da nešto uradimo. I jedan od koraka, evo, i jeste to da je jedna od zgrada u posedu države data sada na raspolaganje elektrotehničkom fakultetu kako bi se unapredilo ono što ja zaista verujem jedna od najboljih stvari koje imam u ovoj zemlji. Iako je možda pre 10-15 godina bila bolja i pre 20, ali je to sve jedno najkvalitetnije obrazovanje koje Srbija danas ima. Ono što takođe ne treba zaboraviti je veliki uticaj informacionih tehnologija na sve oblasti života, što kod nas takođe se nedovoljno koristi i možda je najbolja ilustracija o tome da iako danas veliki broj, čak po nekim anketama 80% naših stanovnika koristi internet, internet prezentacija nije obavezan deo informisanja za državne organe, niti je informacija koja postoji na internet sajtu nešto što ima zakonsku težinu. Znači, vi možete napisati bilo šta i ne morate se uopšte u skladu sa tim ponašati, niti to mora biti istina. A građani se danas pre svega informišu internetom i u svim zemljama internet ima veliku težinu kao sredstvo informisanja. Višegodišnji proces lobiranja, ne samo vojvođanskog IKT klastera i druga dva klastera koja se bave IT tehnologijama, nego i drugih udruženja iz ove oblasti u Srbiji, su dovele do toga da krajem prošle godine Ministarstvo finansija i privrede se zainteresuje za ovu oblast i vrlo ozbiljno se počeo pripremati program podrške IT sektoru koji je kasnije pretočen u strategiju koja, ako se ne varam, u februaru usvojena na vladi i to je prva strategija koja se bavi isključivo IT sektorom i mislim da je u tome njen najveći značaj. To je prva strategija u Srbiji ikada, ako se ne varam, gospođo Matić, vi mi ispravite, koja se samo ovim sektorom bavi. I to je zaista njen najveći značaj. U tu strategiju je ušlo dosta od onoga za čega smo se mi zalagali, ali ima tu i nekih elemenata s kojima se baš i ne slažemo. Jedna od stvari s kojima sam ja lično pokušao nekoliko već puta, što blaže, što malo oštrije da reagujem, jeste promocija ovog programa podrške i opšte strategije za podršku IT sektoru van Srbije. Lično smatram da ovom sektoru kao najzdravijem sektoru u našoj zemlji, koji se, kako bi cinici rekli, uspešno razvio zato što se država baš nije zanimala za njega, ne treba promovisati van Srbije i privlačiti strane investicije koje će biti motivisane isključivo zapošljavanjem kvalitetnog kadra po nižim platama nego što je to u njihovim zemljama. Mislim da naša strategija mora dugoročno da gleda na to kako na najbolji mogući način te potencijale iskoristimo. Čuli smo ovde nakratko i o dva poslovna modela, jedan je outsourcing, drugi je proizvodnja sopstvenih rešenja. Upravo ovaj drugi nudi apsolutno bolji, daleko bolji model zbog toga što on maksimizira zaradu po zaposlenom. U situaciji kad imamo vrlo malo kadrova na raspolaganju, to je u stvari jedini model po kome mi treba da idemo napred i da gradimo dugoročnu strategiju. Outsourcing je fenomenalan za sticanje iskustva, odličan je kao model, poslovni model i on je potpunosti legitiman, da se razumemo. Znači, naše firme koje se time bave imaju i baze klijenata, imaju ekspertizu i oni to odlično rade. Svi oni bez izuzetka, sve te firme koje rade outsourcing, svima se njima negde u pozadini mota ideja o sopstvenom proizvodu, zato što znaju
da kada imate sopstveni proizvod i možete da ga prodate jednom, dva puta, 2000 puta, 2 miliona puta ako je potrebno. I to je pravi multiplikator onoga što se ulaže u informacijne tehnologije. I na tome bi dugoročno trebalo država da se fokusira i da pomogne. Naravno da treba da proizvodimo što je moguće više ovih kadrova, treba slediti rumunski primjeri na tome. Oni su recimo samo u Temišvaru do pre 7-8 godina školovali oko 1000 ljudi godišnje, sada je to na nivou od 7,5 ili 8 hiljada, ako se ne varam, što je više nego, znači svake godine, što je više nego ukupno ljudi koji mi imamo u ovom sektoru da radimo, imamo nego oko 6 hiljada ljudi, softverskih inženjera koji rade u ovim firmama. Da se osvrnem kratko na par stvari, Indija kao konkurencija, ja lično mislim da ne možemo da se merimo sa Indijom, Brazilom, Vijetnamom i sličnim svetskim silama, to su sile koje u outsourcing areni mogu da formiraju timove koje imaju par hiljada ljudi, mi imamo sve zajedno 6 hiljada ljudi. Tako da mi možemo s njima se tučemo na pojedinim projektima koji ne zahtevaju tolike timove i to prvenstveno kvalitetom i argumentima koje smo već čuli od gospođe Matić koji su apsolutno na mestu. Naši programeri i naše firme isporučuju daleko bolji kvalitet od njih. Mi smo skuplji čak i od Rumunije, ali smo uspešniji vrlo često na svetskim tržištima, baš zbog tog kvaliteta koji isporučujemo. Odliv mozgova kao takav, praktično, ja mislim da više ne postoji, barem na osnovu iskustva koje mi imamo u firmama Vojvođanskog IKT klastera. Ne sećam se da smo imali situaciju da je neko mimo prirodnih odlazaka, neko se udao negde ili se iselio zbog nekih drugih razloga, nismo imali situaciju da je neko otišao zbog veće plate ili ne znam čega u inostranstvo. Jedino što moram da kažem da nije tako crna stvar što se tiče stanja u ovom sektoru kod nas, jer mi smo zadnjih 15 godina fantastičan napredak napravili. Ja ću vam podsjetiti da smo mi počeli 95. godine sa digitalizacijom, pa onda mobilna telefonija, koje su brzine bile u internetu, sami znate. Ja sam došao do zaključka da nama IT sektor ili informacijske tehnologije nije prepreka za društveni razvoj. E, druga je sad priča o tome šta je strategija razvoja i gde mi možemo zaradimo novac. Iz ove priče da smo mi konkurenti Indiji, ja moram stvarno se nasmejem, ne samo, izvinjam se profesoru, ali mislim, ja sam bio i u Kini prošle godine, gde sam zatekao recimo u Huawei-u 120.000 zaposlenih, od kojih 40.000 ljudi u razvoju, i to su većinom doktori nauka. Pritisak na tu firmu je tako strašan sa njihovom univerzitetu da izlazi 500.000 studenta, da je to nezamislivo. I Indija, Kina su takvi resursi da mi veoma teško možemo da pričamo o nekim našim konkurentnim prednostima sa takvim zemljama. Isto tako, večita priča o našim talentima. Slušaj me, 30 godina, uvijek smo imali talente, ali to je mali broj ljudi u odnosu na potrebe da bi to bila neka organizovana sila koja može nas da povuče. I nama će ljudi uvijek da odlaze, ne zato što su niže plate ili uslovi života u Srbiji nisu dobri, nego što talenti ne mogu da se iskažu. I ja sam svojevremeno imao tu čast da razgovaram sa predsednikom Đinđićem, pokojnim, i on je tada jako zdušno prihvatio jedan model tehnološkog razvoja koje sam ja tada kao deo Ericssona predlagao, da se otvore tehnološki centri u Srbiji, ne proizvodnja, jer proizvodnja o kojoj mi pričamo i poljoprivreda nam sigurno neće dovesti te profite o kojima svi maštaju, nego je bilo potrebno baš ulaganje u znanje. Ja moram da kažem da je to najveći problem kod našeg znanja i nauka je potcenjena decenijama. A sad je pogotovo potcenjena, pogledajte vi plate naših naučnih radnika, instituta koji su zamrli, koji su ranije radili za vojsku, to se sećam, i to je bilo je stvarno izvor novca, ali danas oni nemaju to. Znači, mi smo zapostavili nauku koja je prvi osnovac razvoja daljeg napretka. Ako se to ne promeni u glavama, jer i kod nas je dalje po meni osveta slabih učenika, znači i dalje se ne smatra kod nas neko ko je pametan i sposoban da je to neki plus, nego se uvijek gleda ide ka prosjeku i to je problem mentaliteta koji teško možemo da promenimo. Ja sam to razgovarao sa QVN svoje vremeno, oni su čak nešto obećali, oni imaju 11 inovativnih centara u svetu i za Evropu je možda interesantno da to bude Srbija. To je stvar političara da obezbede takav jedan most. Jer outsourcing je praktično doveo Kinu u ovu poziciju koja je sada. Mislim da će ponovo doći do trenda vraćanja proizvodnje u Evropu. I Nemačka je jedan dobar primer i kod njih je sada dosta se ulaže u kadrove, ali nije to samo zato što oni žele da se vrate nazad
u proizvodnju, nego i zbog toga što decenijama je bilo isto odliv, ne odliv kadrova, nego kadrovi iz ove naše područja nisu, to područje nije bilo pretredno popularno. I pre 10 godina su Nemci ustanovili već da će kriza kadrova nastati. I to se desilo i sada maltene su otvorena vrata za dolazak novih ljudi. Ja bih se ponovo vratio na ovaj koncept da mi moramo ipak da se udružujemo sa jačima. Mislim da mi ne možemo samostalno da izguramo ovo što želimo, bez obzira što ove naše manje firme koje su jako uspešne, njima ne odgovara to. Centar za promociju nauke kome sam se ja skoro pridružila, pa možda ne imam baš toliko da kažem iskustva iz rada, mogu samo da vam kažem da ima svoju osnovnu misiju da napravi link između nauke i društva. I društvo u celini. I ono što je veoma bitno da se probudi naučna radoznalost, posebno kod mladih i kod svih u društvu, i da se mladi zainteresuju za izbor ovih naučnih i tehničkih zanimanja. Tako da je, mislim, taj jedan link, zašto imamo možda nedovoljno mladih koji se odlučuju za naučna i tehnička zanimanja, kako to da pojačamo. Centar sa svoje strane ima svoje programe koji, znači, već od predškolskog, školskog uzrasta, kasnih godina budi interesovanje za naučne teme, rade se razne radionice, događaji koji prikupljaju veoma puno učesnika, posetilaca, kao što je sada trenutno, danas se završava maj mesec matematike, velika manifestacija od mesec dana koja se bavila popularizacijom matematike, koja je bila jako posećena. Prošle godine je, na primjer, bila veoma posećena manifestacija Dani budućnosti robotika i tako dalje. Tako da ovaj centar već, znači, u tom prvom periodu sadi to neko seme koje bi trebalo da proklija, ali da bismo ga stvarno podigli u nešto kvalitetno, potrebno je sve ove snage integrisati, sve snage društva i napraviti dobru podršku tim inicijativama. Znači, prvo da krenemo od kadrova. Ja se slažem sa svim ovim dosadašnjim govornicima da mi imamo talentovane kadrove, da imamo dobre programe, da još uvek imamo dobro školstvo, ali nažalost većina tih mladih koji nalazi svoj posao van Srbije, i to vrlo rano. Mi smo vrlo često, na primjer, na elektrotehničkom fakultetu, na danu fakulteta delili neke nagrade, pa imate 10 najboljih studenata, od njih 10 možda se jedan pojavi, dolaze mame, tetke, strine da preuzmu nagrade jer su oni već otišli van Srbije. Znači, mi treba da smislimo kako da motivišemo mlade da se opredele za tu oblast, a sa druge strane da vidimo kako možemo da im obezbedimo kvalitetne poslove koji će ih zadržati u zemlji. Radila sam dugo godina u velikoj međunarodnoj firmi, kao i gospodin Rajšić u Ericssonu, i svaki naš konkurs je bio, znači, ako smo tražili 3 mesta, 5 mesta, mi smo imali 300, 500 prijava i to su bili sve vrlo kvalitetni stručnjaci, kvalitetni kadrovi. Ono što bih samo htela još da napomenem, da je svakako neophodna jača saradnja između nauke i industrije. I to je ono, pre nekoliko godina sam imala zadovoljstvo da budem u jednom Tempus projektu koji je vodio univerzitet, odnosno elektronski fakultet u Nišu, koji se bavio razvojem master kurikuluma, izvinite, kurikuluma za master studije u oblasti telekomunikacije i računarstva. I oni su pozvali Ericsson, u kome sam tada radila, kao industrijskog partnera. Napravili smo izuzetno dobar sklop. Znači, mi smo rekli kakvi nama kadrovi trebaju, šta nama treba da proizvede fakultet. Naši fakulteti imaju jako dobre te tehničke kurikulume, ali
ti neki soft skills koji treba da se dodaju, kao što je project management, kao što je teamwork, communication i tako dalje i tako dalje, to je nešto što mi treba još te neke slojeve da dodamo našim stručnjacima da bi mogli da budu upareni sa svojim kolegama koji dobijaju obrazovanje u Evropi i u svetu. Ono što bih htela da istaknem jeste da nama neke stvari nedostaju, infrastruktura. Mi tu imamo akademsku mrežu, mi sad imamo neke komunikacije, ali ne zaboravite, nisu one baš dovoljne. Prema nekoj statistici, video saobraćaj, kojim se ja najviše bavim inače, zauzima otprilike 90% ukupnog saobraćaja već u ovom trenutku. Mi imamo recimo stručnjake koji nisu baš programeri, već su oni koji implementiraju te softvere, alate, ja bih rekla, kažu da smo tu baš talentovani, a to je recimo nešto što je postprodukcija videa. Kažu da naši umetnici imaju izuzetnog uspeha u postprodukciji filmova i da bi mogli recimo takve poslove da razvijaju na našem tržištu, ali ono što njima nedostaje jeste infrastruktura, nedovoljno brza mreža. Dakle, njima još uvek to nije dovoljno. Dalje, rekla bih, obrazovanje nam je, po mom mišljenju, generalno veoma loše. Ne možemo mi na elektrotehničkom fakultetu da budemo neka zvezda vodilja. Možemo možda da budemo, ja bih rekla, pre svega naše kolege sa računarskih smerova, imamo dva takve smera, softversko inženjerstvo i računarske tehnologije. Ja sam sa telekomunikacija, dakle imamo i mnoge druge smerove. Mi se trudimo da kod nas uvedemo što više informacionih tehnologija, ali ja mislim ono gde smo mi kao država loši jesu informacione tehnologije u svim drugim oblastima. Naša deca idu u inostranstvo, nažalost, i ja sam kao roditelj pogođena time i često sam razmišljala u tim svojim teškim trenucima zašto nam se to dešava. Zato što kao država nismo privlačni. Ja već petu godinu radim u Ministarstvu za tehnologije, informacionih tehnologija, da kažem telekomunikacije i informacionog društva, sad je to u okviru Ministarstva trgovine. I bila sam i u prethodnom sazivu i u ovom sazivu i ja znam da mi radimo krvavo, dakle stvarno mnogo radimo, ali naš prolazak i naši konačni rezultati nisu dovoljno dobri. Mislim da je to stoga što mi nemamo podršku od svih ostalih. Čini mi se da moraju i svi ostali da shvate kolika je važnost ovoga, ne zbog nas, ne zbog naših telekomunikacija, ne zbog računara i programiranja, već zbog toga kako će te oblasti pomoći svima ostalima da se razviju u tim drugim oblastima. Mi smo recimo imali mnogih konsultanata na raznim našim projektima, jedan je bio vezan za konsultanta koji je došao iz Koreje, to je jedan vrhunski svetski stručnjak, on se bavi NGN, znači mrežama napredne generacije, u IT-u vodi tu, da kažemo, grupu. On je bio kod nas 6 meseci, pregledao je sva naša dokumenta i želeo je da nam pomogne da razvijemo naše strategije, da poboljšamo nešto od toga. Na kraju sačinio je izveštaj i prvo što je rekao, rekao je da mi imamo sve dobro pripremljeno i strategije, da smo odlično sagledali što treba uraditi sve, ali mi od dalje od toga ne odemo. A to je s toga što nemamo podršku u toj organizaciji. Suština sa kojom mislim da se svi koji zapošljavaju ljude ovde susreću jeste obrazovanje, ali to obrazovanje se ne odnosi samo na obrazovanje programera, nego suštinski na veštine koje savremeni kadar mora da posetuje, a tiču se i soft skillsa i svih onih nadogradnji koje je neophodno, i toga da obrazovanje informaciono-komunikacionim tehnologijama mora da postane žargonski rečeno mainstream. Znači, mi ne možemo sebi da dozvolimo da imamo poljoprivrednike koji ne znaju da uključe računar. Niti možemo sebi da dozvolimo da imamo doktore kojima treba 2,5 sata da vam otkucaju nalaz i štampaju na računaru. Znači, sve dok ne bude potpuno normalno da izvod iz matične knjige rođenih, svaki građanin i građanka Srbije dobijaju putem interneta ili putem mobilnih telefona, mi ćemo biti u zaostatku i nećemo moći kvalitativno da se pomerimo napred. Sledeća stvar koju bih rekla jeste da smo mi kao država potpuno nepovezani i da nama kao državi nedostaje strategija. A to se veoma jasno vidi kada odete u, je li nama nadležno ministarstvo i kažete ok, ili digitalnu agendu, kako mi možemo kao firma da pomognemo, evo stavit ćemo svoje resurse na raspolaganje, kažite kako i ljudi imaju zaista jako mnogo dobrih ideja i već je neko od prethodnika rekao krvavo rade na svemu tome, a rezultati su slabi. Zašto su slabi? Zato što 1000 ljudi radi na 1000 stvari koje su međusobno nepovezane. I ne postoji centralno mesto gde se te informacije slivaju. Da li ovde postoji iko iz Ministarstva obrazovanja? Hvala.
zaista nam je potrebna vaša pomoć. Zato što ovaj način promocije i rada u informaciono-komunikacionim tehnologijama je nedopustiv. Mi već kaskamo jako mnogo godina, da ne kažem decenijama, da ne govorim da svi govore, da kao sad treba razvijati ovo ili onaj, nije bitno, platform ili slično, a gde je razvoj za mobilne uređaje, gde se telekomunikacije, znači o tome, to je tek daleko i ha-ha-ha. Znači, mislim, ne možemo jednostavno raditi ovako. Država mora da ima jasnu strategiju, u dve rečenice rečenu šta želimo da postignemo, i sva ministarstva moraju biti usklađena sa tim. Ne može jedno ministarstvo da donese jedan program i onda da taj program druga ministarstva ne mogu, ne umeju ili ne žele da sprovode. Mi smo pravili neku analizu, ali ja malo da iskoristim sad i na promociji svog ministarstva. Irini je lepo rekla, imamo gužena pasoš, imamo gužena registracija i vozila i tako dalje. Slažem se, o tome smo pričali pre 3-2 godine, u zadnje vreme ne primećujete da toga toliko nema. Zašto? Zato što smo mi primenili neka savremena tehnološka rešenja u saradnji sa Ministarstvom telekomunikacije u prošlom sazivu i u sadašnjem sazivu. Sada smo sa Ministarstvom telekomunikacije, digitalnom agendom i Ministarstvom finansija odradili priču vezano za produženje registracije. I vi sad imate 100.000 vozila u zadnja dva meseca, nije produžena registracija u MUP, već na samom tehničkom pregledu, putem elektronskih servisa. Zamislite, 100.000 vozača manje na putevima u Srbiji odlazi do nekog MUP-a gde čeka dva sata u redu. Znači, ne govorim samo da je vreme čekanja u redu problem, problem je i otići do MUP-a, praviti gužvu u saobraćaju, utrošiti gorivo. To sve utiče na ekonomiju jedne države. 2 miliona registracija se godišnje radi u Srbiji. Pa pogledajte, ako mi sve to odradimo elektronski, produženja registracije, izvinite. Ako iduće godine, kad završimo taj projekat, 2 miliona registracije bude manje odlaženja u MUP. Znači, sve će biti i elektronski put. Ja se nadam, zajedno sa digitalnom agendom, da ćemo sprovesti i priču vezano za vozačku. Znači, da produženje vozačke ne bude tako što će tići u MUP, već ako ste dali neki biometrijski podatak kroz neki dokument, prosto od kuće, ličnom kartom sa čipom, i moramo da budemo svesni, lična karta mora da bude s čipom. Ne može više da bude izbor kod građana sa čipom ili bez čipa. Mi ćemo vjerovatno iduće godine promeniti zakon. I zbog sertifikata digitalnog. Da on bude obavezno ubačen u svaku ličnu kartu, a ne sada bude kao sloboda izbora. Jer o svemu pričam, ako želimo da imamo mogućnost da internetom ili mobilnim telefonom nešto radimo, onda i državi moramo da damo mogućnost da alate za to nam pripremi. A to su, evo ovo sve o čemu sada pričam. Mi kao državni službenici, to nam je posao. Prvo, broj jedan, da olakšamo život građanima. A druga priča nam je i svoje upravi takođe, da smanjimo troškove državne uprave u upotrebom informacijne tehnologije. Istina, i korupcija se tako smanjuje. Jer stepen koruptivnosti se ne meri tako što je neko išao i delio 100 evra svakom državnom službenom pa merio ko je uzeo, ko nije, već koliki je prostor za koruptivne radnje. Informacijne tehnologije su najefikasniji način da se smanje koruptivne radnje. Dakle, građevinsku dozvolu izdajete internetom. Ako produženje registracije, ne morate da idete na šalter, čekate 2 sata, nemate li potrebu nikog gde da podmitite. I tako se korupcija smanjuje. Ona, faktički, merenje korupcije je merenje prostora za koruptivne radnje. Kod nas one još uvek velike, jer informacijne tehnologije ne zauzimaju u dovoljnoj meri prostor u državnoj upravi. Kada to budemo rešili, onda ćemo smanjiti mnoge negativne efekte koje trenutno imamo u našem društvu. Prva stvar, mi smo kompanija koja ima deo, kažem, jedne od vodećih kompanija ASECO u ovom delu softverskom u Evropi. U ovom delu postoji u Beogradu 500 ljudi i to je u stvari sinergija domaće pameti, tih mladih ljudi, gde je 30 godina prosek kod nas u kompaniji i najnovijih tehnologija, lidera u svim oblastima. Kada pričamo sa Microsoftom, mi već imamo 20 godina saradnju sa prvim timom Microsofta u Redmondu. Rešenje koje smo prepoznali, kad kažete pre 20 godina, da, prepoznali smo neke stvari u kom segmentu možemo da idemo i takva rešenja sada plasiramo. Gde su naši problemi, odnosno izazovi, gde bi voleli da sa strane države nas takođe bolje razumeju, odnosno da imamo jednu jasniju viziju. Mi imamo osećaj
kuda ide i na koji način ide razvoj IT industrije. Ono što bi nama možda više značilo je da jasnije razumemo strategiju narednih, recimo, 5 godina. Da na jednom jednostavnom papiru, na jednom papiru nacrtamo kojih je to 30 projekata koje ćemo mi završiti u narednih 5 godina. Ako razmišljamo o razvoju, mi moramo da imamo siguran izvor prihoda da bi mogli da investiramo u razvoj. Cifre koje trenutno mi investiramo u razvoj su ozbiljne cifre koje su sedmocifrene u evrima na godišnjem nivou. Da bi mogli na taj način da investirate i da pripremite jedno rešenje koje je spremno, i to ne pričamo sada možda za svetsko tržište, pričamo ovde za evropsko tržište da se učimo, pa da izlazimo sa svetskim igračima na dalje, nama treba ozbiljna sredstva sa kojima moramo da imamo siguran izvor prihoda i taj izvor prihoda da prebacujemo u naš razvoj. Ono gde nam treba, jako bi nam pomoglo da imamo viziju narednih, recimo, 5 godina, gde će sve što vredi iz ove zemlje, sve kompanije koje su značajnije utiču u ovom IT svetu ili ICT tehnologiji, da vide svoje mesto u državi, da vide svoje mesto u ovih 30 ili 50 projekata koji će se realizovati u narednih ne znam koliko godina i na osnovu čega mi možemo da pravimo jednu sigurnost i razvoj i planove razvoja sa našim ljudima o kojima danas ovde pričam. Veliki je izazov u današnje vreme pričati o samo razvoju ljudi, kadrova, ukoliko nemamo trenutno rezultate. Naći balans između profitabilnosti, biti onaj koji je lider i vući u tim stvarima i investirati u drugi stvari je veliki izazov u današnjem vreme. Kako obezbeđujemo prihode? Jako teško. Svaka promena u državi, svaka promena u finansijskim institucijama se drastično vraća nama na projekte, na realizacije, na dinamike, na razvoj naših ljudi. Kada pričamo o tome koliko smo mi zaista značajni možda nekim ljudima, nekim velikim kompanijama, da se ne zanosim, mi smo za većinu kompanija o kojima pričamo, Microsoftu, IBM-u, HP-u, EMC-u, Cisco-u, većini kompanija koje smo slušali u poslednjih mesec dana na vestima gde je bila naša državna delegacija sa ciljem da poboljša tu saradnju, gde je prepoznato, mi smo nivo statističke greške. Nije toliko. Znači, mi nemamo... Znači, nas jednostavno nema nigde. Mi smo neko koga treba da prepoznaju u nekim segmentima, u nekom deliću gde mogu da sarađuju sa nama. Mi sa našim ljudima u našoj zemlji, sa ovim brojem ljudi ne možemo da obezbedimo siguran i rast i razvoj u, ne znam, narednih nekoliko godina. Zato i planiramo i idemo na tržišta gde su nam najprirodnija, tržišta Bosne, Hrvatske, Crne Gore, Makedonije, okolnih zemalja, gde nešto Slovenije, gde možemo neke stvari da uradimo, gde smo familijarni sa ovim stvarima, gde se jako dobro osjećamo na svom terenu kada dođu i konkurenti iz Kine i iz Indije sa rešenjima o kojima pričaju na globalnom nivou. I hteo bih da vam kažem da sam izvukao nekoliko ključnih reči koje su mi se stalno pojavljivale i koje su rotirale. Prva reč je bila talenat. Ja kao bivši sportista, ja ću da vam kažem jednu prostu stvar. Talenat nije dovoljan. On je potreban i dovoljan uslov za neke stvari, ali vi morate da radite 90% vremena ili 95% vremena i da kreirate da taj talenat dođe do izražaja. U sportskom žargonu vi ne identifikujete dobrog igrača košarke u 20. godini, nego to radite u 8. 9. godini života. Tako da plenarnim rešenjem, tim nekim programiranjem u trećem osnovne, ne slažem se, ali se slažem sa tim da je potrebno kapacitete i znanje naše dece podići, jer znanje informacijne tehnologije nije opcijono.
To je nužnost, to je stvar elementarne kulture, to je stvar naših sposobnosti da se adaptiramo na ono što je izvesna situacija. Ja imam sina tinejdžera, on više ne čita. On jeste u osnovnoj školi bio dobar čitalačka značka, kako je to tad bilo popularno. Sad je ta čitalačka značka postala digitalna. Ja moram da priznam, ja jedno petu strategiju čitam od 95. godine. One su uglavnom vrlo slične. Mene zanima akcioni plan. Kad, kako, ko, s kojim resursima, gde se uključuje privatni sektor, na koji način se uključuje privatni sektor, kako se to meri, ko nam je sve potreba. Takođe, još jedno, dva komentara, samo da ne oduzimam previše vremena. Primetili smo da naše državne delegacije idu u zemlje sa kojima mi, što kažemo, imamo istorijsku saradnju. Ja bih voleo da prepoznaju informatičku industriju, odnosno informacijnu industriju, ili, znači, nas, privatni sektor u tom domenu, da kada se ide u te neke prijateljske zemlje, da se sete i nas, i da nas pozovu takođe da pokušamo da se pozicioniramo na tim tržištima. Mi imamo kao kompanija vrhunsko rešenje za e-banking, ali ja da ga prodam u Belgiji i Francuskoj, to su mizerne šanse. To su zaključana tržišta koja visoko su napredna, na kojima mi sa našim rešenjem ne možemo lako da se pozicioniramo. Ali, takođe da vam kažem, mi smo to isto rešenje plasirali u jedan Kazahstan, kroz lične veze. Plasirali smo drugo rešenje za call centar u jednu Mongoliju, kroz lične veze. Ja bih sad voleo da kao izvršni direktor SAGE dobijem i, da kažem, priliku da kao deo državnog razgovaranja sa drugim državama koje su u razvoju, a gde naše rešenje mogu da budu, da kažem, adekvatno prihvaćena, pokušamo da dobijemo šansu da se tu dokažemo. Moj zaključak posle posete u Americi jeste bio isti ovaj kao gospodin Nedeljković je rekao. Znači, vraćeni smo na mapu, imali smo retku privilegiju da sedimo sa ključnim ljudima, da njima kažemo da Srbija postoji na toj informatičkoj mapi, da ona ima određene resurse, da ima spremne promene koje bi mogle da dovedu do toga da vi investirate u našoj zemlji, i sad je na nama da vidimo šta ćemo da uradimo sledeće. U privatnoj kompaniji ja bi znao šta bi uradio, ja bi odredio određene ljude i merio bi određeno vreme. I posle tog vremena ti određeni ljudi bi morali da podnesu neki izveštaj o tome šta se napravilo. Zanima me takođe koji se kriterijumi na osnovu kojih se biraju predstavnici privatnog sektora u državnim delegacijama. Naravno da je jako važno da privatni sektor bude prisutan u ovim delegacijama, jako je važno da omogućimo i pomognemo kao država privatni sektor, da država otvori vrata za domaći biznis, ali me zanima ovaj princip, jer evo ja predstavljam instituciju čije članice imaju trećinu srpskog softvera, izvoza srpskog softvera, nismo bili ni na koji način zastupljeni u toj delegaciji, čak ni jedna naša članica. Mislim da je model na koji bi trebalo se fokusiramo kako bismo počeli da rešavamo sve ove probleme, već dao kolega Đokić. Model je fokus na stvaranje okruženja i ambijenta koji će biti podsticajno za nastanak i rast malih i srednjih preduzeća iz IT-a koji će imati sopstveni proizvod. Nijedna partija danas u Srbiji nema neki odbor interni koji bi se bavio ovim pitanjima. Ne postoje stranačke politike, pa samim tim ne postoji ni nešto što bi, neka baza iz koje bi posle kada te partije dođe na vlast mogla da se crpi politika u ovoj oblasti. Teme kojima se bave današnji političari koji se bave informacijnim tehnologijama su teme koje su vezane za politiku konkurencije u oblasti telekomunikacija, za digitalnu podelu, za pristup infrastrukturi, za podsticanje izgradnje infrastrukture, za zaštitu podataka, za zaštitu privatnosti u informacijnim tehnologijama, za finansijske transakcije koje se odvijaju na jednom potpuno novi način, za trgovinu koju je internet i informacijne tehnologije potpuno transformisao. Mi prosto nemamo političare koji su spremni za to. I to je između ostalog još jedan od problema koji nas putava da brže idemo. Zato što kada se mi na kraju dogovorimo oko toga u okviru struke šta treba uraditi, ne postoje ni jedna snaga koja bi to izgurala i dovoljno brzo naterala da se to pojavi u javnosti. To je takođe važno i zbog očuvanja
demokratskih vrednosti za koje se zalažemo, jer nije tehnologija nešto što se samo upotrebljava u ekonomiji, što doprinosi ekonomskom razvoju. Tehnologija je deo naših svakodnevnih života i trebalo da je iskoristimo za jačanje naših demokratskih vrednosti u okviru društva, za obezbeđivanje odgovornosti vlasti, za obezbeđivanje javnosti u obavljanju javnih poslova, za obezbeđivanje individualne slobode u krajnjoj liniji i bolju garanciju građanskih i ljudskih prava. Kada velike kompanije kažu da, da u državi Srbiji ne mogu da prežive, to je iz jednog prostog razloga što tehnološki nivo države se određuje prema ICT potrošnji po glavi stanovnika. Srbija je po potrošnji, ICT potrošnji po glavi stanovnika na nivou Gane. Srbija ima 58 eura po glavi stanovnika, Gana ima 53 eura po glavi stanovnika. S jedne strane imamo visokotehnološke kompanije i sjajnu industriju koju je krenuo da prepoznaje svet, a sa druge strane oni ne mogu da iskoriste svoje kapacitete da bi podigli konkurentnost malih i srednjih preduzeća. Karika koja nedostaje, još jedna u nizu karika koja nedostaju, jeste povezivanje nauke i privrede. Ispravite me ako grešim. Elektronska brojila o kojima se sada govori i gde se pregovara na državnom nivou i vode jako ozbiljni razgovor, ja se izvinjam, ali moram da kažem, iz moje generacije, moja drugarica, 92. godine, to je bio diplomski ispit na elektrotehničkom fakultetu. Zašto to ne bi mogao da napravi neko drugi u državi ovoj? Trenutno mi je ovo bilo na pameti, ali zašto i diplomski, magistarski i doktorski radovi ne bi mogli da uđu u trijažu i u razmatranje privrede gde i kako i na koji način može da se plasira. Slažem se da smo mi mala sila, 5000 ljudi, ne znam koliko istraživača i tako dalje, ali hajmo za početak da probamo da budemo organizovana sila. Pa da onda pričamo dalje. Kad je obrazovanje u pitanju, ministarstvo sprovodi niz projekata, trenutno je usvojena vlada Digitalni čas 3, gde su uključeni profesori i nastavnici u primenu novih tehnologija. Digitalni kabineti, gde je ministarstvo završilo opremanje kabineta, obezbedilo licencne softvere, obezbedilo pristup internetu, a radi se na projektima omrežavanja škola i unapređenju komunikacijne infrastrukture. Kad je u pitanju učešće na projektima Evropske unije, ministarstvo i uprava za digitalnu agendu su nadležni za nacionalnu koordinaciju programa Evropske unije za oblast IKT-a i tu imamo program podrške razvoju politike IKT-a koji je ICT PSP krenuo 2010. je Srbija pristupila ovom programu. Sva pravna lica, uključujući preduzeća, mogu da konkurišu za ova sredstva. Budžet ovog programa je bio oko 750 miliona eura i ministarstvo i uprava u saradnji sa Evropskom komisijom su organizovali infodane, radionice i treninge za pripremu i implementaciju projekata, pronalaženje partnera kroz slanje profila organizacija nacionalnim kontakt osobama, konsultacijama i tim naporima ministarstvo je uspelo da zainteresovanim preduzećima obezbedi uspešnost realizacije apliciranih projekata preko 30%, što je daleko iznad evropskog proseka. Kad su u pitanju aktivnosti Uprave za digitalnu agendu, kroz infrastrukturni projekat portala e-uprave, implementirano je preko 500 servisa koji su orijentisani prema građanstvu i privredi. Napomenuo bih da postoje servisi za izdavanje kako izvoda lične karte, pasoša, znači ne moramo više čekati u redu da dobijemo ta dokumenta. Pored toga, Uprava za digitalnu agendu u saradnji sa korisnicima radi na projektima razvoja
naplate lokalne poreske administracije, izdavanje lokacijskih dozvola koje će direktno uticati na projekat elektronskog izdavanja građevinske dozvole, kao i izdavanje vozačkih dozvola. Ministarstvo sprovodi projekat digitalizacije, čime će se osloboditi spektar od 800 MHz za digitalnu dividendu i za razvoj LTE i 4G telefonije. Kad pričamo o srpskom tržištu, slažem se da smo mi možda globalno mali, u poređenju sa Kinom, Indijom, Amerikom, ali bih napomenuo da smo lokalno važni. Šta to znači? Naše delegacije jesu bili u poseti i mi jesmo malo tržište sami za sebe. Međutim, prepoznati smo kao regionalni centar, kako za PayPal, za eBay, za Apple ili Microsoft. Vlada je potpisala sporazum saradnje sa Microsoftom, gde su kupljene licence za državne organe. Ja bih samo htela da skrenem pažnju na nešto što je gospodin Savić rekao, sa čime se ja ne bih složila, da je Microsoftov razvojni centar otvoren upravo zato što smo mi sklopili taj ugovor sa Microsoftom. Mislim da se ne treba zanositi. Microsoft je ozbiljna firma, on ne bi otvorio razvojni centar da taj centar nije za njih koristan, bez obzira na to šta smo mi uradili ili nismo uradili. Naši visokokvalitetni inženjeri prave suštinske core komponente Windows sistema zajedno sa timom u Redmondu i svakog dana, odnosno svakog, kako se kaže, kvartala, dobijaju sve veći deo posla, zapošljavaju sve veći broj ljudi, upravo zahvaljujući tome što su visoko produktivni i što se to Microsoftu isplati. Znači, u takvoj korporaciji nema drugog kriterijuma nego da li se isplati. Napravi se proračun, koliko se ulaže i kada će se to vratiti. I samo se tako odlučuje u kojoj će se zemlji praviti razvojni centar, tu drugih kriterijuma nema. IT sektor je sigurno jedna vitalna grana, izvozno orijentisana grana, pošto para na ovom tržištu nema dovoljno za takav sektor i već u ovom trenutku zarađuje na izvozu veoma ozbiljna sredstva. Grana je pomalo u ilegali i procene su da se u tom sektoru zarađuje između 200 miliona evra i nekoliko milijardi čak. Dakle, to pokazuje koliko je ceo sektor u stvari u ilegali, polu ilegali. Ono što su mnogi diskutanti predlagali, to je podsticaj sektora, jedan način da se iz ilegale izađe, da ceo taj sektor bude oslobođen poreza. Jer prosto kao što Novak Đoković može da ode u Monako i da formalno živi tamo zato što mu je manji porez, dakle, sektor razvoja softver može iz bilo koje zemlje da prodaje na svetu taj softver. Postoji ogroman potencijal za zapošljavanje, dakle, praktično neograničen i on je jedino ograničen u stvari raspoloženim školskim kadrovima koji izlaze iz škola. U ovom trenutku su kadrovi koji izlaze iz škola rasprodati. Dakle, školstvo treba promeniti po dubini, ne samo fakultete, nego i praktično sigurno srednje škole i osnovne, a na fakultetima treba da se veoma značajno poveća broj ljudi koji se školuju u ovoj oblasti na račun oblasti gde nema posla. Što se tiče eventualnih dilema oko outsourcinga ili razvoja softvernih proizvoda. Dakle, outsourcing je nešto što ne donosi veliki prihod, ali zapošljava puno ljudi. A razvoj softvernih proizvoda potencijalno može da donese veoma velike profite i u tom pravcu treba ići kada su firme dovoljno sposobne da razvijaju softverne proizvode, a kroz outsourcing se je dobro učiti se metodologijama razvoja softvera koje koriste velike kompanije. Što se tiče akcija koje treba preduzeti i koje smo videli da u prethodnim godinama nisu preduzimane ili nisu mogle da dobiju dovoljnu podršku, dakle, ključne akcije su u obrazovanju, zatim u podsticaju sektora, u povezivanju sa vodećim kompanijama, a kad kažem u podsticanju sektora, to je verovatno pre svega ovaj deo da se ceo sektor u stvari oslobodi
poreskih obaveza kako bi se on masovno raširio i kako bi dodatni interes imale velike svetske kompanije da razvijaju ovde svoje centre. Veliko ograničenje je nedostatak kadrova i prosto tu revoluciju u obrazovanju treba izvesti možda u dva koraka, jedan deo kroz neformalno, kao što je kolega Šulaja rekao, a drugi deo kroz formalno obrazovanje, drastičnim povećanjem kvota na postojećim fakultetima ili stvaranjem novih fakulteta koji bi omogućili da se odgovarajući broj kadrova izgeneriše. Počinjemo da ličimo na one sovjetske samoposluge. Ima svega osim onoga što tražiš. Kad pratite pravog čoveka za neku stvar, vi ga teško možete naći. On je već našao nekakav kanal da ode i završio je. Nema ko da ovu zemlju podigne, probudi, pokrene, osim ono malo ljudi što je preostalo, kojima je stalo i do nauke, do opšteg dobra, do znanja i do budućnosti. Verujte, nema ko. To je smisao ovoga što pokušavam već evo nekoliko godina, da se podstakne razmišljanje i traganje. Ovo što on donosi, ova nova tehnologija, jeste neverovatna brzina na koju čovjek uopšte nije navikao ni da živi, ni da radi. Takva užasna promjena stvara neku vrstu nesigurnosti. Inertne kulture, kakve smo mi, onako tradicionalno, spore, polake, imaju veliki problem da se prilagode u ovoj novoj brzini. Ima, vjerovatno vam ga svima poznate, jedna knjižica jednog norveškog, a ne švedskog, Ericssona, koja se zove tiranija, jeli, brzine. Dakle, to je taj problem s kojim se srećemo. Mnoge profesije su nestale. Niko to nije slutio. Gde su daktilografkinje? Gde su telefoniskinje? To je pola miliona ljudi. Preko noći se to izmenilo. Sutra ko zna koje profesije neće postojati. Na nama je, koliko nas god ima, da to budimo, da nekako probamo da to mrtvilo u kome se nalazimo i taj pesimizam i to će neko drugi rešiti. I ono što sam rekao, to okretanje glave, daj da vidimo nešto gde ćemo sutra živeti. To je naš, rekao bih, krupni politički, društveni, kakav, sociološki problem. Ova tema nije samo tehnička, ne tiče se samo inženjera, tiče se čitavog društva i svih nas i traži veliku prilagodljivost svakog od nas. Ja se nadam da će ovo što će jedan šira publika videti i na televiziji, ovo što ste danas pametno i lepo govorili, i da će to biti samo uvod za neke ozbiljnije rasprave. Ja se sećam da je jedan od prvih poteza Đinđićevih bio da ode kod Bill Gatesa. On je volao tako te iznenade posete, malo zbunio njega, bio je šarmantan, i mislili smo sad, evo sad će doći Bill Gates ovde i procvetaće na mavraga. Bilo je milion problema koji to apsolutno su stavili u zapećak. Prema tome što naše neke državne delegacije, bilo koje ja sam bio u tim, evo ne kritikujem neke druge, nego hoću da se lišimo iluzija. Postoji velika pretpostavka koja mora da postoji u društvu, da nešto što je dobra ideja, ili neki međunarodni sporazum, ili dogovor, ili ljubaznost, pretvori u stvarnost.